Evanđelje po Marku, peta glava. I dođoše na drugu stranu mora, u kraj Gerasinski. I kad iziđe iz čamca, odmah mu iz grobova iziđe u susret čovek sa nečistim duhom, koji stanovaše u grobovima i nikoga više nije mogao ni lancem svezati, jer je mnogo puta bio vezan u okove i lance, pa je pokidao lance i polomio okove i niko nije mogao da ga ukroti. I stalno beše u grobovima i brdima, danju i noću, vičući i bijući se kamenjem. I videvši Isusa izdaleka, potrča i pade pred njim ničice, te povika veoma glasno: Što ja imam s tobom, Isuse, sine Boga najvišega? Zaklinjem te Bogom, nemoj me mučiti. Jer mu govoraše: Iziđi, duše nečisti iz čoveka. I pitaše ga: Kako ti je ime? I reče mu: Legion mi je ime, jer nas je mnogo. I moljaše ga mnogo da ih ne istera iz onog kraja. A onde, prema brdu, paslo je veliko krdo svinja. I zemoliše ga, govoreći: Pošalje nas u svinje, da uđemo u njih. I dopusti im. I izišavši nečisti duhovi, uđoše u svinje i navali krdo ni strmen u more oko 2000 i udaviše se u moru. A pastiri njihovi pobegoše i javiše u gradu i po selima, te dođoše da vide šta se dogodilo. I dođoše Isusu i videše besomučnoga, koji je imao legiona, kako sedi obučen i pametan, te se uplašiše. A očevici im ispričaše kako se dogodi besomučnome i o svinjama. I počeše ga moliti da ode iz njihovog kraja. A kada Isus uđe u čamac, zamoli ga onaj koga je mučio đavo da bude s njim. I ne dopustimo, nego mu reče: Idi kući svojima i javi im šta ti je učinio Gospod i kako se smilovao na tebe. I ode i poče propovedati u Dekapolju šta mu učini Isus, i svi se divljahu. Vaskrsenje Jairove kćeri i isceljenje krvotočive žene. I pošto Isus opet pređe čamcem na drugu stranu, okupi se mnogi narod oko njega i beše kraj mora. I dođe jedan od starešina sinagoga po imenu Jair, pa videvši ga, pade pred noge njegove i moljaše ga mnogo, govoreći: Moja ćerka je na samrti, dođi, stavi ruke na nju, da bude spasena i da oživi. I ode s njim, i mnogi narodi đaše za njim i gurahu ga. I žena neka, koja je bolovala od tečenja krvi 12 godina, mnogo propatila od mnogih lekara i potrošila sve što je imala, a ništa se nije spomogla, nego joj beše gore bilo, čuvši o Isusu, dođe između naroda, sleđa i dotače njegovu haljinu, jer govoraše: Ako samo dotaknem njegove haljine, bit ću spasena. I odmah presahnu izvor njene krvi, te oseti u telu da je izlečena od svoje muke. A Isus, osetivši odmah u sebi da sila iziđe iz njega, okrenu se u narodu i reče: Ko mi dotače haljine? Učenici pak njegovi rekoše: Gledaš narod kako te tiska i govoriš ko me dotače. I obazreše se da vidi onu koja to učini. A žena, znajući šta joj se dogodilo, dođe sa strahom i trepetom, te pade pred njim i reče mu svu istinu. I on joj reče: Kćeri,
vera tvoja spasila te je, idi s mirom i budi zdrava od svoje bolesti. Dok je on još govorio, dođoše od starešine sinagoge govoreći, umrla je kći tvoja, što još mučiš učitelja? A Isus, ne obazrevši se na reč koju govorahu, reče starešini sinagoge, ne boj se, samo veruj. I ne dopusti nikome da ide s njim, sem Petru, Jakovu i Jovanu, bratu Jakovljevu. I dođoše u kuću starešininu, te vide vrevu i ljude kako plaču i nariču mnogo, pa ušavši reče im, što vičete i plačete? Dete nije umrlo, nego spava. I ismevahu ga. A on istera sve, uze oca detinjeg i majku i svoje pratioce, pa uđe gde beše dete. I uhvativši ruku deteta, reče joj, talita kum, što prevedeno znači, devojčice, tebi govorim, ustani. I odmah usta devojčica i hodaše, beše joj naime 12 godina, i odmah se veoma zaprepastiše. I zapovedi im strogo da niko ne dozna ovo i reče da joj dadu da jede.